Pre nego što publishujemo izveštaj na online portale, hajde da razmislimo da li ima smisla prikazati taj izveštaj na mobilnom telefonu. Ako ima smisla, onda je potrebno da uradimo još jedan korak, a to je da optimizujemo izveštaj za mobilni telefon. Odlična stvar je što je ovo vrlo jednostavan korak, sve se radi već u Power BI desktop aplikaciji koju već imamo i već se radi na osnovu izveštaja koji smo kreirali, tako da nema puno gubljenja vremena, samo je potrebno da rasporedimo elemente onako kako ih želimo na mobilnom telefonu. Zašto? Zato što ako ne optimizujemo taj prikaz, izveštaj će izgledati ovako. Možemo mi da stavimo i naš telefon ako u landscape, pa da izgleda ovako, ali i dalje nije dovoljno idealno jer moramo opet da zoomiramo, ne možemo lako da kliknemo na sve što poželimo, tako da ono što mi želimo da postignemo je da izveštaj na mobilnom telefonu izgleda ovako. Da ne gubimo više vremena, hajde da vidimo kako se ovo radi. Vrlo je intuitivno i stvarno jednostavno i ako znamo da je izveštaj za management, da je izveštaj koji će se gledati preko telefona, znači ovo je nešto što mora da se uradi. Idemo redom. U donjem levom uglu Power BI desktop aplikacije ima ikonica gde kaže Mobile Layout View. Kliknemo tu. Sada imamo ovde prazan prostor i već vidimo da je u obliku mobilnog telefona. Sa desne strane imamo vizualizacije koje već imamo na našem izveštaju i kako sad ide optimizacija za mobilni telefon. Prevučem, na primjer, kategorije ovde i kažem želim da ih prikažem ovako. Zatim kažem hoću da prikažem mesečni trend, prevučem ispod, scrollujem na dole, kliknem i povećam dimenzije ovog grafikona. Uvodim, na primjer, isto i za, na primjer, vrstu usluge. Samo prevučem, povećam izgled, mogu da prevučem i godišnji trend. I jednostavno, znači, šta radim? Koristim vizualizacije koje su već kreirane, samo ih prevlačim na ovaj prazan prostor, na taj canvas, kako će da izgleda na telefonu i to je to. Znači, nema drugog posla. Ukoliko imamo neke stvari koje želimo da drugačije prikazujemo na laptopu, odnosno to kako se prikazuje na telefonu, mi možemo da kliknemo na vizualizaciju i da onda dodatno pod ovim delom visualizations da menjamo neke stvari. Naprimjer, ako želimo da promenimo titel ili želimo da promenimo nešto na vrednostima, naprimjer, želimo da prikažemo da vrednosti budu font ne 10 nego 9, smanjili smo font i ono što je jako bitno, sad kad smo promenili ovaj font, vidimo ovu ikonicu koja nam kaže da ovo podešavanje utiče samo kada se ovaj izveštaj i ova vizualizacija gleda preko mobilnog telefona. Tako da nema uticaja na laptop prikaz, samo na mobilni prikaz. Tako da u paraleli imamo podešavanja kako želimo nešto da vidimo na laptopu, a kako želimo da vidimo istu vizualizaciju putem mobilnog telefona. Kad smo prebacili sve što želimo, na primjer ovde ostaje još title, prevučemo title ovde, smanjimo dimenzije, da to izgleda ovako i to je to. Sad kad korisnik bude otvorio ovaj izveštaj na mobilnom telefonu, imaće ovakav prikaz, lako će moći da vidi sve podatke, lako će moći da klikne gde god da poželi i samo treba da scrolluje na dole i da jednostavno vidi sve što je potrebno. Ono što je još bitno samo da se napomene, da bi koristili ovu opciju, korisnik treba samo da instalira aplikaciju za Power BI, ono što je super stvar, imamo aplikaciju i za Android i za iOS, mislim da je ovo jako bitna stvar, ovo izdvaja značajno Power BI odnosno na Excel, jer imamo potpunu kontrolu kako želimo da prikažemo nešto na laptopu odnosno na mobilni telefon. Ako vaš menadžment ne zna za ovo ili ima neki strah od korišćenja ove aplikacije, jednostavno prikažite koliko je ovo jednostavno i za kreiranje, za implementaciju i za korišćenje i verujem da će i mobile prikaz zaživjeti u vašoj kompaniji. A sad kada je sve podešeno, kad imamo izveštaj, u narednim klipovima vidjet ćemo kako možemo da publishujemo ovaj izveštaj, da delimo sa drugim korisnicima i zašto je to mnogo bolja opcija od deljenja Excel izveštaja.